Na inicijativu Srba sa Kosova i Metohije sastanak u Raški je održan pred kamerama jer su, kako su naveli, želeli da se čuje sve šta imaju da poruče predsjedniku Vučiću. Današnji incidenti su kap koja je prelila čašu. Situacija je takva da više ne može da se izdrži. Tražimo da budete uz nas i da nam pomognete u ovim teškim trenucima koji dovode u pitanje opstanak Srba na prostoru Kosova i Metohije. Ovo je stav svih Srba koji su prisustvovali današnjem sastanku sa predsjednikom Vučićem u Raški. Goran Rakić, predsjednik Srpske liste, na početku sastanka izneo stav svih prisutnih da je situacija na Kosovu nepodnošljiva, zatraživši pomoć od predsjednika i države. Nakon Rakića predsjedniku su se obratili građani naše južne pokrajine tražeći od njega i od države pomoć, jer kako su mnogi od njih naveli, ovo što se desilo danas je kap koja je prelila čašu. Zatražili su od Vučića da im potvrdi da je uz njih i istakli da nisu provocirali kosovske Albance, već da su provokacije uvek dolazile sa druge strane. Saslušavši sve koji su želeli da mu se lično obrate, predsjednik je uputio poruku prisutnim Srbima sa Kosova i Metohije. Rešit ćemo sve nesporazume. I ja sada imam važnije pitanje i važnije odgovore. Neću biti previše o prošlosti. Neću ni o tome koliko nas je bilo nekad, ni koliko nas je danas. Neću ni o ćutanju, ni pogromu 2004. godine, ni o tadašnjoj vlasti koja se sakrivala pod sto da vezuje pertle. Neću ni o 2008. godini, ni o sramnom pitanju Međunarodnom sudu. Završio sam sa tim, rekao je Vučić i dodao. Reći vam samo nekoliko stvari. Danas sam shvatio, znam ja šta misli običan narod. Ali ću vama nešto da kažem pre nego što dobijete konačan odgovor. Vi lideri Srpske liste. Nisam ja tražio od vas da budete uz mene ili da budemo zajedno zato što nam se nešto sviđa. Jer u ovom našem poslu, posebno kada je u pitanju Kosova i Metohije, ne postoji ni jedna lepa stvar. Ni koja je mogla, ni koja će moći da nam se dogodi. O svemu o čemu pričamo večeras, pričamo o prepunoj strasti. Ali sam sasvim siguran da dobro znate da smo se borili i trudili da luču srpske države i srpskog naroda sačuvamo, a da ne ugrozimo celokupan srpski narod i celokupnu Srbiju. Želim da vas podsjetim na 2013. godinu da zahvaljujući vama i onome što sam dogovarao sa vama, a uprkos volji svih ministara koji su tad sa mnom bili, računajući Vulina i Marka Đurića, svi su bili za prihvatanje da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. To je bila naša najteža noć u Briselu. Zahvaljujući mom razgovoru i dogovoru sa vama, odbili smo tu tačku i odbili smo i samo zbog toga Kosovo nije ujedinjeno nacijama. To je bila tačka 14. Briselskog sporazuma predviđena. I bila druga tačka po kojoj je trebalo da policajci na severu budu 66% Albanci u skladu sa procentualnim odnosom stanovnika za 7 opština, kao što znate, nekadašnjih okruga u koji su ulazili Vučitrni, Južna Mitrovica i Srbica, ako se ne varam, ili Skendera i kako Albanci kažu. Dakle, imali biste u Leposaviću, Todiću 66-67%, nisam prihvatio to i danas u policiji imamo 98-99% Srba. Neko će reći nije to dobro rešenje, ja ću kažem nije. Svakako da nije. Nijedno rešenje nije dobro. A koje jeste? A koje jeste da bude realno, da bude održivo, da bude racionalno, a da ne ugrozimo celu Srbiju. Kada sam postao ministar odbrane, imali smo 20 jedinice koje nazivamo mrtvački sanduk. Imali smo 1.29 koja nije mogla da poleti zbog nedostatka dana. Trebalo je podići Srbiju. Trebalo je podizati plate. Ono gde je cela Srbija pomagala, i što je fair da se kaže, i danas, i u našim školama, i u domovima zdravlja, u bolnicama, imamo plate i na severu Kosova i Metohije, i u drugim delovima Kosova i Metohije veće nego ovde u Raški. I to je ono što daje, što daju građani Srbije, cele Srbije. I znam ja da to nije dovoljno. I kada vi govorite, ja negde mislim isto sve što i svako slovo, svako reč.
jer deo ovih momaka znam i sa stadiona, deo momaka znam na drugi način s kojima sam se družio, sa delom njih sam obnavljao Banjsku, i to ne državnim novcem. Kao što znate, i mnogo druge stvari smo radili, o čemu ne bih govorio pred kamerom. Postavlja se pitanje šta je to što je naša pametna reakcija. Ja sam taj koji je kriv i koji je molio da ga napadate Rosu kada je pravno taj špaler. Sva sramota na mene, sva ljaga na mene, da sam to uradio i to sam molio. Sve njih sam ovde molio da ih ne napadam, ne zato što sam brinuo za njih, već zato što sam brinuo da će neki od njih to jedno da dočeka bilo koji napad i da nam ubije nekog mladića. Zato što danas, dok nisam čuo i video da je Sofronijević u metak izađen, da će biti u redu, da se nadamo da će biti dobro, da će sve dobro proći, uslovno govoreći. Živ nisam bio. I reći ću vam, pozvao sam Lajčaka danas i rekao sam mu, zauzdajte ih. Ako niste u stanju da ih zauzdate, zauzdat ćemo ih mi. Oni su mi rekli, radimo na tome i onda su ih natrali da se povuku. Ali vi morate da imate u vidu jednu stvar. I ovo danas što su izvodili, prema našim obaveštajnim saznanjima, imali su podršku makar jedne države. Makar jedne. I pri tome to nije ni jedna zemlja Evropske unije. Današnje Evropske unije. Što ne znači da ih ne bi podržali. Jer su ovo isto izvodili po tačijem, da vas podsjetim. S istom pričom. Idemo na sever. To baš borba protiv krijumčara, jer tamo na severu nema poštenih ljudi, tamo nema ni deca, tamo nema nikoga. To su sve kriminalci. To je deo naše javnosti. Tako priču pričao. Sever Kosova, skup kriminalaca koji treba rasturiti, oni su problem. I to je jedino što ćemo da radimo. Oni su ubice, kriminalci, narkodileri, šverceri. I razumijem vaš gnev, dočekali smo trenutak da napadaju na plazmu keks i na limenke Coca-Cola i Fante dugim cevima. I ovdje što smo kod rudara i pronašli smo 65 čaura, sve su 5.56 NATO kalibar, sve je njihova vojska, pucala vojska, kako god ono zove ROSU, KSB, kako god. Sve su Albanci pucali. Iz kalibra 5.56. Postoje tri stvari, tri razloga zašto ovo rade. Prvi razlog je taj, zato što ih neke velike sile požuraju. U tom prvom razlogu se nalazi želja velikih sila, jednog dela velikih sila, zapadnih, ne svih, da se sve destabilizuje, da se sve uruši, da bi oni mogli bolje da upravljaju procesima, jer se samo u tome i na takav način snalaze. I druga stvar, ne zaboravite da njima nije samo cilj nezavisno Kosovo, a to je nedvosmisleno, celovito nezavisno Kosovo. Njima je cilj slabljenje Srbije. Mislite li da nekome od njih odgovara da Srbija, koja je pre samo 7 godina bila četvrta u regionu po platama, danas je prva, da nastavi da raste brže i da pravi veću razliku? Da može više da ulaže i u svoje crkve, i u svoje manastire, ali i u svoje obrazovanje, i u naučno-tehnološke centre, u svoje fabrike, pa i u svoju vojsku. Naravno da nije. Zato je potrebno zaustaviti Srbiju. Ali imajte u vidu da u okviru ove prve tačke, da oni neće odustati, a reč je uvek Britanija, Amerika, Nemačka, računajte, pre svega. Naravno, dodajte tome slobom i Francusku, Italiju, Kvintu, celu, ali pre svega ove tri zemlje. Neće odustati od punog i nezavisnog Kosova. I baš ih briga šta će da rade.
Oni ni danas nisu rekli, Albanci su krivi. Jeste čuli vi za neki slučaj u svetu? Ja nisam. Da neko ide da hapsi plazma, keks, limenke, Coca-Cola i Fante sa dugim cevima i da ispale nekoliko stotina ili hiljada metaka. Mislite da se sekiraju zbog toga? Ne sekiraju se. Nemojte da vaša suza traži roditelji ili naša suza da traži roditelja na toj strani. Ja sam danas, ranije bih pozvao 50 njih, 100 njih iz celog sveta. Danas sam samo pozvao Lajčak i rekao nam. To pokazuje da sam se loše ponao danas. To pokazuje da sam ja izgubio strpljenje u nekom trenutku. Da je trebalo da obavestimo mnogo njih. Dobra je stvar, po prvi put Evropska unija nije rekla obe strane, pošto ne znam šta bi Srbima danas rekla. Šta bi Srbima zamerila. Nećete verovati, oni su se pravili i pretvarali pred strancima da to baš nisu znali o čemu se radi. A onda su obavestili te strance da su to dogovorili sa jednom od ovih pet zemalja, Klinton. Po dva postavlja se pitanja šta je nama činiti, pošto smo se dobro razumeli kakva je situacija. Ja vidim kako je raspoloženje kod vas. Što god je da vas molim, znam ja da vi nećete poslušati. Što god da vam kažem, ne vredi mi. Ja sam došao ovde da vam se obratim, zato sam vas molio samo da me saslušate do kraja. Jer sam imao dovoljno hrabrosti, iako nisam ja potpisao Briselski sporazum, iako sam odbio i Ujedinjene nacije, ulazak u Ujedinjene nacije Kosova, iako sam odbio Albance na severu Kosova, i samo zahvaljujući tome to danas nemate, ja sam bio taj koji odgovarao, svađao se sa Dragišom i svađao se sa svima ceo dan i pola noći u Kosovskoj Mitrovici, zato što sam znao da time dobijamo vreme, da time kupujemo vreme, da time kupujemo život za naš narod na Kosovo i Metohiji, kao što vidite, nisam tako loše procenio. Danas se plašim da imamo nekoga koji je potpuno iracionalan u Prištini. I ne samo što je on iracionalan, već imamo i neke zlonamerne u međunarodnoj zajednici. Ima neki koji to nisu, ali imamo i neke zlonamerne u međunarodnoj zajednici koji iskreno žele sukobe ovde, koji nam ne žele da se brže približavamo njima, koji ne žele da puste da se Srbija brže razvija i hoće da nas uvuku u sukob. Ja neću da vam govorim, naravno da bih volao da sačuvam mir i da mislim da je to od presudnog značaja i interesa za celu zemlju. Ali ću vam takođe reći, i nemojte ni da mi aplaudirate, jer mislim da nastavim i bilo šta. Nemam mi izbora. Ja sam 20 puta razmišljao pre nego što sam prvi put, 4. augusta, mislim, 2017. godine, ali 16. rekao, znajući, imajući u vidu i situaciju na Kosovo i Metohiji, imajući u vidu i sve drugo što nam se zbiva u celom regionu, rekao sam da Srbija neće dozvoliti Oluje, Bljesak, pogrom iz 2004. godine. Nisam ja rekao jedan metak, to odgovorim samo, zapisivao sam poživo Dragici Milović. Rekao sam da nećemo dozvoliti pogrom nad našim narodom i ubijenje našeg naroda. Zato sam odmah došao ovde. Zato sam im upozorio i jasno im rekao. Ja ne mogu da vas pozivam da ulazite u sukobe sa bilo kim. Razumeo sam vašu odluku. Iako bih voleo da ste još malo razmislili racionalnije je donosili. Nisam glup da ne vidim da je to vaš dogovor. Naravno i emocije. To ne znači da ako dogovor da ima bilo šta nečasno u tom. I emocije, nešto što svi osjećaju, nešto što svi želite. Ja samo ne mislim da je to u ovom trenutku najpametniji izbor, ali ono što mogu da vam kažem, što god da se desi, kako god da se desi, Srbije i Beograd će biti uz vas. I to je, to nisam rekao pro forme,
oni koji me poznaju odlično znaju šta to znači. Biće ogromni pritisci na Republiku Srpsku, tražit će nestanak Republike Srpske pre proleća. Samo govorim da će sve to da pada na pleće Srbije. Sve pada na pleće Srbije, kako god okrenete. A sve na svemu tome će da rade najmoćnije zemlje sveta. Prištine tiče, sa njima je nemoguće razgovarati. Znate, nekada vas prevare, ali se pojavi neko, pa posle toga kaže, izvini, uradili smo nešto što se ne radi. Sedeli smo petak večer, Marko Đurić i ja, bili su Čolaku i Tači. U nedelju, ja mislim, ili ponedeljak, oni su Marka hapsili, privodili, maltretirali i tako dalje. I to sam ih poslao u lice. To ste normalni ljudi. Gde sam rad? I neću da kažem, neki od albanskih predstavnika su čekali. Makar Krišan nije bio tačni taj. Da se takve stvari ne radi. Danas, ovi ljudi misle da imaju pravo da rade šta hoće. Oni ljudi nisu rekli ni izvinite se. Oni ljudi misle da imaju pravo da ubijaju sebe. I oni misle da to što su učinili danas na severu Kosova ne mogu da nadalje. Oni se ne sekiraju za Sofronijevića. Oni se ne sekiraju ni zašto. Ne sekiraju se zato što su dobili befeli od jedne sile. I što god da se desi, oni će da kažu da, mi smo tamo i vrli kriminalci. Zamislite te strašne kriminalci koji zarađuju velike pare na plazma keksu. A zarađuju pare na plazma keksu zato što nam niste dali ni vakcine da damo narodu. Išli su da hapse vakcine. Ne daju nam lekove da uvezemo regularno. Mesec dana nam stoje lekove, koliko? I duže od mesec dana, kao što je neko pomenuo lekove, duže od mesec dana nam stoje lekove na administrativnoj liniji, ne mogu da uđem. I lepo se vići na zubim potupno izvečanje u Kosovsku Mitrovicu. Jer ti bilo gde drugo na Kosovu i Metohiju. Zato što misle da su dovoljno pametni da mogu da unižavaju Srbe. Ovo nikakve veze nije imalo ni sa čim drugim. Dakle, ja bih želao, vi svoje formulišete kako god hoćete, mi ćemo da budemo uz vas. Ja bih vam samo rekao da to ne govorite, da mi moramo da budemo neko ko će da ostane za poštovanje sporazuma. Samo budite strpljivi ljudi jer oni neće da ispune sporazum. Ja znam šta vam govorim. Kao što sam znao da ćemo u Bosni i Hercegovini mi da se držimo Daytona. Ovde će za nas da bude spas briselski sporazum jer oni ne žele da ga ispune. Oni neće da ga ispune. I ako vi hoćete, nemojte da reagujete na nenasilje. Ali ako krenu u nasilje, vi zaštitite svoj narod, a mi ćemo biti uz vas. Samo imajte u vidu kolika je cena koju ćemo svi mi zbog toga morati da platimo. Samo to imajte u vidu. I zašto je moja molba da to pokušamo da izbjegnemo. A ako oni krenu i ako nastave sa upucavanjem naših ljudi, onda zaista nećemo imati izbora. Ali vam još jednom kažem i moja poruka njima je, čuvat ćemo mir, poštovat ćemo sve sporazume. Moja poruka i njima i vama je, nisam poput nekih drugih i nije ova Srbija
poput one nekadašnje Srbije ni iz 99. ni 2004. ni 2008. ni 2011. Molimo ih, molimo NATO da obavlja svoj posao, molim ih, molim Albance da ne pokušavaju nasiljem da Srbe uteruju i uvode u red. A ako to opet budu pokušali, ako misle da su uz podršku određenih sila dovoljno snažni da to naprave, uprkos činjenici što postoje rečenica znam da će ceo svet moju glavu da traži po svaku cenu, moj odgovor će vam biti kristalno jasan, a to je da u toj borbi u kojoj moramo da štitimo života naše dece na Kosovu i Metohiji, koje moramo da štitimo njihov opstanak, ne samo da ćemo da zaštitimo, već vam ja danas kažem po prvi put sa sigurnošću da ćemo u toj borbi da pobedimo.